Genetski modifikovani organizmi imaju nepovoljan uticaj na životnu sredinu, poljoprivredno zemljište i biološku raznovrsnost. Države članice Evropske unije mogu da ograniče ili da potpuno zabrane gajanje genetski modifikovanih organizama na svojoj teritoriji. U cilju upoznavanja građana sa ovom temom u Kragujevcu je organizovan javni skup u pokretu pod nazivom Srbija bez GMO. Mi sa ovakvim aktivnostima pokušavamo da iskrenemo pažnju. Sama činjenica da čuli ste 80,5% Srbije je protiv GMO bi trebalo da bude dovoljno jak argument da to se ne usvoji, ali političari su političari, tako da nek svako radi svoj posao, mi radimo svoj posao, mi želimo kao pčeli da zaštitimo i ukažemo na problem. Potrošač može biti siguran da konzumira proizvod koji ne sadrži GMO samo ukoliko se hrana za životinje proizvodi na farmi ili ako kupuju gotov proizvod sa oznakom koje to potvrđuje. Mi već imamo neke informacije, doduše privatne vrste, nepouzdane, da će verovatno da budu sva hrana koja je genetski modifikana bit će neobeležena. A bit će obeležena, možda obeležava ko da to nije od GMO. To je jako loše. Treba da bude velikim crvenim slovima, najmanje 20% od etikete da bude napisano i tako dalje, da bi čovjek mogao da zna, jer crvena boja znači opasnost. Skup je organizovan u sklopu međunarodne akcije koja se svake godine održava u više stotina gradova širom sveta.